Samo kratko uputstvo o postavljanju aktivnog linka. Dakle, kad idemo na odgovori da ubacimo nešto u forum, imamo prozor gde vi obično napravite opciju paste i ovako ili ovako i napravite link i napišete nešto. Sad, da mi link postao aktivan, imamo ovu opciju napredno. Kliknete na nju i pojavi se ovakav prozor. Sad opet, evo ovde imamo tu mogućnost linka. Dakle, imamo taj link koji smo već kopirali, obeležimo ga, ubacimo, kliknemo na ikonicu linka, ovde napišemo opciju desnim klikom pa paste i kliknemo na ovo polje otvori u novom prozoru da bi se napravio novi prozor kada otvaramo na link i kreiraj link i link nam je onda kreiran i samo na kraju idemo da pošaljemo poruku na forum. Ja ću ovom prilikom da odustanem. I to je to.